Evo, ja ću da kažem dobroveče, mada nije bio ni dobar dan, ni dobro jutro, a i nije ni Boga mi dobroveče. Vi ste malo predošli od Ozgo. Da, bio sam čiste radoznalosti, zaista tragedija velikih razmera. Obišao sam gore, baš taj teren. Mesto je naziv Belege, odnosno to je granica između Dojkinarskog atara i Topodolskog. I tu je rastinjeno, međutim ima i ove smrče. Sada je krenulo da gori smrč. Zato što je vetar počeo da duva sa istoka i onda tera prema tom levku, takozvani. To mesto lokalno se zove Bata, za one koji poznaju taj teren. Zaista tragedija. Ima ljudi gore, dosta njih koji se bore baš svim snagama i dosta uspešno. Sad moram da izvinim da vas prekinem da bi stekli naši posetioci pravi utisak. Da. Od kog dela, odakle, dokle je gorelo i koliko je to površina otprilike? Pošto je došlo sa bugarske strane, taj deo se zove Pavlov krst ili Vražija glava. Znači, tu je prešao bugarsku granicu i onda se spustao prema selu Toplido. Površina, boga mi, možda ima sigurno 20 hektara, 30 hektara, to što je već bilo izgorelo. E sada, ovo što gori i dokle će goreti, to ne daj Bože da zahvati, to je ogromna površina, taj deo. E sad, gde gori, na kom prostoru gori? Gori Topodolski atar, mesto zvano Belege. To Belege svi pomenju, kažu da je to neka tromeđa, granica smeđa. To je tromeđa, odnosno to je granica između Topodolskog atara i Dojkinarskog atara. Da. Odnosno, vazdušna linija od same granice sa Bugarskom je nekih možda 500 metara. Da. Vazdušna linija od Belege do granice? Do granice, da. To je, ne znam, broj graničnog stuba, mislim da je 317 ili 318, za one koji poznaju gore. Koliko je u kilometrima taj Dojkinački atar opožaren? Od požara ima jedno 13, 14, 15 kilometara od sela je gore. Boga mi ima ovaj... Znači, Dojkinački atar oko 15 kilometara u dužini? Da. Srećom ima ovih šumskih puteva, pa je prilazno za ova terenska vozila i ljudi su uspjeli... Možete kažete da je taj Dojkinački atar, uslovno, bio nema lakšeg gašenja požara, ali je ipak bilo pristupačnije. Ipak je pristupačnije i uspjeli su ljudi da se organizuju i da dođu... Je li to lokalizovano? Jeste. Je li ugašeno ili samo lokalizovano? Lokalizovano u smislu da nema više širenja. Znači, to je. Znači, nagorelo je sve ono okolo. No, nema. A šta je gorelo tu? Gorelo je ona nisko rastinje, ona takozvana niska kleka, onda trava i možda po koja... Ja sam video na videoklipovima da ima i četinara. Po koja smrć. Negde oko 12, 1 sat je već, u tom momentu, baš kad sam ja stizao, već je zahvatilo četinare prema Miđoru, taj deo tamo. E sad, vi ste bili tamo i onda je krenuo, tako kažem, požar je napao Topludolski atar. Tako je, da. Jer tamo šumovitije, kako je, ali nepristupačnije, kažem. Nepristupačnije. Tamo zaista nikakva mehanizacija ne može da dođe, zato što je to... bukvalno levak. Baš pravi pravcet levak. Šta je bukvalno? Levak. A levak, da. Pravi levak. Znači, sa strane je padina i to je takav nagib da jednostavno samo može pešice da se dođe do tog terena. Jesu svi koji su gasili u Dojkinačkom ataru sad tamo prešli? Jesu. Jesu, ali su prestali da gase zato što je fizički nije moglo da se gasi dalje. Jer je napao požar, napao te četinare i onda je nemoguće prići. I onda su se vratili da, pošto je na drugu stranu već počeo da gori, to je takozvani tri čuke. Tri čuke, odnosno gde na mesto... Kako se tamo pojavilo? Isto preko granice došlo? Da, preko granice, no međutim, tinjalo je i u tom momentu je... Vetar raspalio i ja sam baš prisustvovao kada su ljudi potrčali u tom pravcu da idu da pokušaju da lokalizuju, jer onda će da napadne desnu Dojkinačku stranu i prema Bugarskoj. Recite mi, od Belege, da sve tamo dokle gori sad, pitanje je kad će biti zaustavljeno. Je li to veći prostor u odnosu na Dojkinačke? Ili je nezgodniji, rekao ste da je... Ne, samo je nepristupačniji, znači nije veći. A dobro, ima ukupno da je opožareno negde 15 km 20. Je li ima?
Sve zavisi dokle će se kreće tamo. Da, ali ovo što sam ja, to je površine, recimo dužine. Dužina puta širine, otprilike ide to neke 2 km puta 2 otprilike, taj termin. To je jedna čuka. U Toplodolskom, da. Da, jedna čuka koja je izgorela. E sada, koliko će dalje da nastavi? Dobro, koga ste videli, ko gasi? Gase profesionalni vatrogasci iz Pirota i mislim da ima iz Srbije šume neki ljudi. A kažu da ima iz drugih gradova vatrogasci. Nisam ostvario nikakav kontakt sa njima. Smatrate da je to, taj broj ljudi, to ljudstvo dovoljno da se sad izbori sa ovim požarom? Ne bi rekao kakav je intenzitet požara, ne bi rekao. Jak požar? Jak. U tom momentu kada sam ja bio, to je bio intenzivno intenziviran i vetar je baš duvao jako. I onda a je krenulo četinari da gleda, jale, smrče i ostalo. Kažu da i pojate su neke bile u opasnosti tamo. Ne. Ja. Bilo je jedna stoka neka, opkalila je vatra. Ne znam, goveda su bila neka gore, e sad koliko, ali pretpostavljam da nisu ugrožene, jer to je taj deo gde stoka ne zalazi, nema pašnjaka, nema ispaša u tom delu. Iz Beograda stižu zvanična saopštenja da je nemoguće helikopterima, a kamoli kanaderom, gasiti zbog dima. Jer taj dim nosi vetar na jednu drugu stranu i u kojoj meri je vidljivo da li može... Kako vi procenjujete to? Ja procenjujem da se apsolutno nije vidjelo nebo baš u tom levku o kome pričamo gdje je gorelo, u tom delu. E sada malo dalje, naravno, vetar i učinio svoje i onda se vidi. No, međutim, baš gdje je žarište, zaista je nemoguće prići, mislim da je iz vazduha ne može da se priđe. Jer, znate, kada gori smrča i kada gori sirovo lišće, on stvara gust zeleni dim. I onda je to bukvalno prava dimna zavesa. Mi smo iz Pirota to videli. Ne, odavde, ja sam lično. Ne, iz Pirota se videlo. A da. Ja video se dim. Da. I upravo zato je najvjerojatnije nemoguće, zato što gori sirovo lišić. Kada je trava suva, onda je dim beo i onda vidljivost sigurno je veća. Očekujete da se tokom noći sutra požar ugasi? Ja se nadam, s obzirom na ako ljudi uspe da lokalizuju ovaj ispod tri čuke, onda je jedino opasnost širenja prema Midžoru. Znači, ne znam kakva je situacija na tamo, ali i tamo je velika površina i sve je to zaraslo u korov i travu i onda je zaista teško u takvim okolnostima gasiti požar.